Здрасте, люди, доброшу мій нові відео. Данас ćemo да істражимо у Брукхевену тайна места. Істраживат ćemo прво, што већ сви знате. Мислим, ја мислим да сви знате. Ево га. А то је ово у болници. E sada, kako da stignete ovde? Pa veoma lako. Uzet ćete mendevine i samo, e ovde je taj ulaz. I imate ovde, možete ovde da uđete, postavite stepe, postavite mendevine. Evo ga. I ima još jedan ulaz ovde. Znači, ovo je u bolnici. Evo ga. To tajno. Meni je skin malo visok, tako da. Ej, evo ga, malo ovako. Idemo na sledeće. Sledeće je u banci. Mislim, ima i boljih načina, tako da. Ne pitajte me ništa. I, idemo, evo je, preko puta je banka. Odvedite me do banke, molim vas. Odvedite me do banke, neće me odvedu do banke. Evo ga. Ne mogu da uzmem auto. Sad ću ja onda uzmem auto. Uzet ću, majde bilo koji. Evo ga. Evo ga, aj beži. Idemo do sledeće, koje je preko puta. Evo ga, stigo sam. Evo ga. Evo ga. What? Ej, ukrašću ti tebi auto. I sada, svi znate kako ulazite u banku, uzmete ovo i idete gore, dođete ovde, uradite ovo i onda, ako, i onda možete ovo da uradite, samo se popnete ovde i ovako. I sad ću vam pokažem gde izlazi. Ima isto i zatvor jedan u policijskoj stanici. Imamo ovde izlaz i to je kod ovde. I ovde nema više ništa. Koliko ja znam. Sad ću da vam pokažem. Oto. Šta više radite s tim bombama? I pucaju se. I tamo isto kod... Šta? Ej, ujkušo. Ne pucaj mi kola. Sad ću ja... I isto nisam vam pokazao da tamo ima pištolja. I mislim da svi znate to. Ja sam za ovaj, što ću sad da vam pokažem, otkrio. Ja sam se stavio u zatvor ovde, u ovu, mislim, da u ovu. To ima u svakim ovim. Sad ću da vidim. Da ima u svakim. I ja ću ući ovde, a ovo zatvori. I ovo sam otkrio, ja sam bio ovako i neka likuša bila ovde i bukvalno prošlo kroz ovaj ventilator. Sad ću ja to da uradim, ko može uopšte da ja ovo uradim, može, čiji, stavi ovde, čiji, stavi ovde, ej, što neće, evo ga. Sam se popao, jesam. Treba nama lampa ovde. Lampa.
Evo lampa. Ovamo je. Okay. Ovdje je mračno. Ali, evo ga, izašli smo. Možete i ovdje isto. Ja mislim da možete. Ne, tu. Ne tu. Ne tu. Evo ga. Šavi. Šavi se pucaju s ovim bombama. Možete i tako. I ne znam da li neko zna za ovaj tajni prolaz. Mislim, ja sam ovo video od nekog youtubera. Ja sam gledao i to ide kod perionice. Perionica nije tamo. Nikad ne znam gdje je perionica kad mi treba. Tamo. Evo ga i tamo bukvalno ima tajni prolaz. I pokazat ću vam tajni prolaz u kući. Pokazat ću vam jedan koji 100% znate i ovaj drugi ne znam da li znate. Evo ga, idemo. Evo stigli smo. I kao što vidimo, otvori se ovo. I imamo one znake kao u onoj gore, kao u onoj bolnici. To znači da se iste stvari dešavale. I evo ga tabla. I kao što vidimo, ovdje imaju ovo. A čemu ovo služi, ja nemam pojma. Ja sam ovo zadnji dirao ovdje, ali ajde ovo da uradimo. Ne, ovako ću. Ovako je bilo. Ja ću i tako i da stavim. Mislim, to sam ja uradio zato što imate i ovdje isto. Ali ovdje nema ništa. Izađu ovdje. I isto u onoj gore bolnici možete da uzmete i pištolj. Što nije logično. Sad ću da vam pokažem te kuće. Samo ne znam kako ću to raditi. Ne znam da li će to moći, jedino da izađem iz igre pa da ponovo uđem, zato što ne mogu dve kuće u isto vrijeme. Ajde prvo ovi, ona koja, ja mislim da ne znate. Evo ovo. Tu imate mnogo dobre stvari, znači da ako neko malo ne vidi kao ja, ima ovdje što može da se stavi kao stavi, što može da se stavi ko obična kuća i plava, evo ga, znači tako može da se stavi, evo ga, i ali ja ću ovako da vi bolje vidite i ovdje nema ništa. Evo ga to. Evo ga. I ovdje imamo isti onaj znak kao u bolnici. Ovaj znak ima veze sa nečim. Evo ga. Sad idemo na drugu kuću. Čudim da će ovo moći. Kuća, izbriši. Jes. Evo ga. Čudim da mogu drugu kuću da uzmem. Pa ja idem na drugu mjestu. Ja mislim da znate ovu kuću. Naravno. I to sigurno znate. Jedino da izađem iz igre pa da uđem. Šta? Šta ovdje piše? Wow, nekom tam. Izaći ću sad iz igre i da ponovo uđem. I evo me sad u čitavom Brookhaven. Znači, izašao sam iz igre, sad ponovo ulazim. Evo ga. Yeah.
Ovo se ovako nije čuo. Nisam stavio na vrijeme slušalice. Dimo kuće. Brate, šta ratujete ovdje, ljudi moji? Šta ratujete? U šta se ovdje dešava? Evo, to je kuća. Valjda jeste. I ne možeš u moju. Naravno možeš. Ali... Znači, šta se više čuje taj alarm? Je ovaj lik nešto radi? Kad uđete u ovu sobu, imate ovdje gore tajnu prostoriju. To sam isto od YouTubera nekog video. Evo, zaključio ja vrata, bravo. Proto što ovaj lik ima u kući, ja nisam ni znao. Ja nisam ni znao da on ovo ima. Izgleda da je to za ovu epizodu. Hvala vam što ste gledali i vidimo se vrlo uskoro. Ćao!